I gde ste, braćo, dobrodošli u novi klip, brate. Znači, danas ću da vam pokažem sve što trebate da znate, brate, o ovoj igrici, brate. Znači, igramo South London Remastered, brate. I znači, sad ću da vam pokažem sve, ali bukvalno sve šta trebate da znate u igrici, brate. Mislim, ono najkorisnije i najpotrebnije, ne one noob stvari, brate, koje učite na početku, nego one neke secret stuffs, brate. Tako da sad ću to da vam pokažem, možemo da pređemo odmah na prvu stvar. Prva stvar je, kao što možete da vidite, znači stan, ili ti apartman, ili ti kako je vama lakše soba, nebitno, znači hotel, brate, morate da imate prvo sobu. Zašto? Znači da bi mogli da radite neke stvari kao što su ovo, na primjer, dođete ovde i ovakvu neku dobru pušku stavite u sef, da ne može da vam nestane kad umrete. Tako da vratit ćemo je ovde u inventory i prelazimo na drugu stvar. Mislim, gledajte, to jeste ono najosnovnije, ali jebi ga, bar moram da pomenem to na početku. Sad, treća stvar na listi je, kao što vidite ovde kod dealershipa, idete samo ovde dole ravno i s ove strane, evo ga lik neki, brate, ima jako dobru pušku, ovde ne smem da stanem, da, ima da me ispuca ko ništa, bukvalno. Da, on je mene i krenuo da zaketa, šta je sa autom, brate? Dobro je, prošli smo. Ali uglavnom, tu imate jednu lokaciju, sad ću da vam pokažem drugu. Druga lokacija je isto jednostavna, ovde od banke, znači idete samo ovde dole desno i to je to, znači dođete na ovu lokaciju. Ove lokacije, sad sam tačno zaboravio kako se zovu, piše ispred, samo sekund, Factories, da, Factories. Znači imate jedno 5 ovakvih lokacija i na tim lokacijama dođete ovako, razvalite vrata, ponekad ćete da lupate po 15 puta, ali imate ove begove i unutra možete da nađete oružje, kao što ja imam ovo i ovo što sam našao trenutno, Veroni, i pare. Znači samo ovo da lutujete, da idete, da se vrtite u krug, nabavit ćete dosta love, a ne međusobno da radite još nešto sa strane. Znači bukvalno gde god da se okrenete u igrici imate pare i oružje, bukvalno. Tako da, brate, ne možete da budete ovde, brate. Da, samo još jedan fun fact, ljudi, znači imate kod frižidera kad dođete burger da kupite, on je uglavnom najbolji i kad ga pojedete, kao što vidite, meni je full HP, ali puni mi se ovo plavo, znači to plavo vam je kao neki dodatni armor, tako da možete da koristite i taj armor ako želite. Mislim, malo je dosadno ovako da pojedeš 2-3 burgera, ali svakako dosta pomaže pri borbi onako na ulici, bukvalno, brate, 3-4 metka, brate, a ne skineti ništa od HP-a, razumete? Tako da, ljudi moji, sad ću vam pokažem još jednu lokaciju i da vidim koje još lokacije imaju, tako da možemo da nastavimo dalje. Evo ga, ljudi, još jedan fun fact, znači dođete ovde na ovu lokaciju, ovde gde je spawn. To znate najverovatnije, još na početku ste to dobijali, ali jako je vrlo i korisno dobro da znate da možete ovako da uzimate pare, jer mnogi početnici zaborave bukvalno da ovo da postoji. Tako da, brate, sad ću vam pokažem, ovde se refreshuje ovo na svakih 10 minuta. Ovo imate ovde bank log, košta 1500, toliko otprilike i dobijete kad ga prodate, ali sve što operete od love vam ide puta 2. Tako da kupite 5 ovih komada, brate, dobit ćete fazom oko 12.000, brate. Tako da i na svakih 10 minuta se to refreshuje, kupite to tu i samo, brate, najlaganije zapalite ovde, brate, unutra na ova vrata, to odete, rešite tamo na kompjuter i bukvalno to je to, brate, odete tamo dole, operete lovu i, brate, to je to, brate, imate i taj check on the list. Sad imate ovde na telefonu, brate, ovde kao ovu lupu sa ovim ovde kao ovom torbom, uđete tu i ovde ćete da vidite, znači, neke, nemam pojma, questove ili job, brate, šta već, i to, brate, možete samo da idete, znači da kliknete tu, brate, i idete radite quest, brate. Iskreno ja ovo nikad nisam radio, brate, ali jednom prilikom ću da probam i ovo da vidim šta je.
Tako da, ovo je vjerovatno još nešto, brate, što može te uči, brate, u igrici kako šta da radiš, ali ono, sve smo mi to već sami otkrili, a mi možemo se prebacimo na sljedeću stvar. Ok, ovo zna isto da bude jako korisno početnicima, dođete samo ovdje kod ove petrol station, stanete tu i brate, mislim stanete, uđete unutra brate i ozbiljno ponesite oružje sa sobom i ovako ga izvodiš, samo repetiraš ga ispred njega, razumeš, naciljaš ga u Google-a brate i kažeš mu vadi lovu bre, kad sam rekao bre, vrati lovu bre mamicu ti bre, vrati bre lovu bre. Tako je, znači ovdje samo možeš da kampuješ ako ima previše ljudi, brate, igrača, razumeš, koji vole da se rokaju, brate, ovdje kampuješ dok on tu sipa lovu, razumeš, bacati ovdje kokeru nekom, jebem li mu majku, pičku, bre, i to je to, brate, uspeš ovdje pokupiš lovu, otprilike nekih 3 soma, brate, ali realno, brate, šamu fali iskreno topina, i, brate, sam pokupio jesam, jebem mi ti, bre, porekao, biti vam. Tako je brate, sad smo ovdje završili posao, možemo da se prebacimo na sljedeću stvar. Evo ljudi, znači još jedan fun fact, znači možete da ostanete bez goriva, znači morate da pazite i na to, kao što vidite ja sad ne mogu nigdje da mrdnem, ovdje dole mi odmah izbaci da treba goriva, znači šta da radite u toj situaciji. Bukvalno sam sad bio tamo brate na stanici brate i nisam sipao gorivo brate. Znači ne možeš da veruješ brate. Sad samo znači najlaganije ovaj lik možda hoće se pucat, možda hoće proba da se zajebava brate, možda ne, sad ćemo da vidimo, druže, izvoli, šta ti treba druže, dođi vamo druže, dođi vamo bre, znači ne razumem šta hoće lik, izvinite za mnogo loš aim, ali brate, trenutno nismo u boljoj situaciji da izvedemo brate mogućnost na bolje brate, šta god je to trebalo da znači. Evo ga, ide lik opet, znači opet ide lik, opet hoće se zajebava, opet, znači toliko mi je loš aim da to svet nije video brate, znači ja ne znam brate zašto ću ja ovo da ubacim uopšte u klip brate, ali ajde brate, dođete ovdje, kupili ste gorivo, samo uđete u kola i auto radi brate, znači magic bukvalno. Sad kad smo kod toga, ovdje imate još jedan faction, znači dođete ovdje brate i tamo brate dole uđete na vrata i bukvalno to je to brate. Sad ćemo da vidimo, da ubijemo ovog lika brate, ako je to moguće. Lik vozi BMW-a brate, znači početni auto brate, najlaganije ga stižem, to je bitno brate, samo da ne umrem, to je to. Najbitnije je brate, zato što je ovdje fizika jako loša brate, najbitnije je da se ja ne zakucam u njega da poginem bukvalno brate, jer se to mnogo se retko to dešava brate, da se ti zakucaš u liku i da pogineš, razumeš brate, već mi skinu armor brate. Ovi auti što samo stoje ovako brate, oni su najgori brate, jer ste pobego lik unutra. Gde si pošao sine, gde si pošao? Znači, i gle ovako kad mi se baca po točkove, pa šta radiš, jebe mi ti krv da ti jebem, gle, će me ubije, beži, dobro je, to je to brate. Sad, da, i to isto brate, kad pređete 40. level više nemate onaj kao da upalite, da ne mogu da vas ubijaju i to, i brate, znaš ono kao što možeš i da disabluješ samo kad pljačkaš i to brate, razumeš, i brate, to ti nestane posle 40. levela brate i ti ono, razumeš brate, mora se paziš konstantno brate, si na streetu brate i mora se paziš brate, levo desno da gledaš druže. Ako nosiš kod sebe neku dobru pušku, znači najbitnije je brate samo znači da izbegavaš ovako, da voziš neki brz auto, da izbegavaš ljude brate što je više moguće i samo da utrčiš onu u apartman i to je to brate, da uštekaš to u sef, pa kad dođe prilika do neke pucačine brate to se onda vadi i roka se, razumeš. Ali uglavnom brate vidjet ćete da nećete moći brate da napunite, da u stvari brate ispraznite sef brate, zato što ćete da imate gomile oružja brate, samo što više igrate igre. Daj sad samo da ih izbjegnemo ovdje brate,
da me ne ispucaju, samo to, brate, samo to, brate, samo to, brate, mnogo su jači, jebi ga, ima ih više, brate, ali samo to, brate, beži unutra, to je to, brate, znači, čim vide gun, brate, to je to, odmah, brate, nekad ni mi to ne treba, razumeš, odmah, brate, vade u toku, brate, pucaju te bez razloga, bukvalno, brate, ti fazon, ono, nosiš nešto kod sebe, brate, ono, izgledaš onako casual, oni te ispucaju, brate, i dođe ti, brate, da delituješ svet, brate, a ne server, razumeš, ono, to je to, brate, što se tiče, brate, ovog klipa, ako ste uživali, plaću, ostavite, brate, like, brate, subscribeujte se na kanal, brate, obavezno, brate, znači, brate, upalite to, brate, fucking zvonce, brate, i mi se vidimo u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav, plaću.